Ne postoji savršen trenutak za putovanje. Uvek će postojati neki razlog da ne kreneš. Ali ako stalno čekaš pravi trenutak, postoji velika šansa da nikad nećeš ni krenuti. Mi zato pakujemo kofere i spremamo se da krenemo. Pred nama su dani putovanja, 1000 kilometara, bezbroj krivina, planinski prevoji, nepoznati putevi i izazovi za koje ne znaš da postoje dok se ne nađeš ispred njih. Ovo će biti naše najduže putovanje do sada, više kilometara nego ikada ranije i avantura za koju ni sami ne znamo šta će nam doneti. Jedno je sigurno, ovo je tek prvi dan. I dobrodošli u novu moto avanturu. Sutra Maja i ja krećemo na našu najdužu moto avanturu do sada. Ali pre nego što okrenemo ključ i krenemo, želim da vam pokažem kako izgledaju pripreme za jedan ovakav put. Još jednom proveravam da li je sve na svom mestu. Na ovako dugom putovanju sitnice često naprave najveću razliku. Ovde nosim neki osnovni alat, set za krpljenje guma, mali kompresor za naduvavanje, nešto malo toreksa, ključeva, alata, par vezica, još ovde ovaj univerzalni šrafciger sa bitovima, običan šrafciger, isto neki švajcarski nož i ovde isto nešto malo alata. I ovo mi je zanimljivo, ovo su neki mali šrafčići za neke manje rupe, ako slučajno nagazim neki ekser, može privremeno da pomogne, jednostavno on se ušrafi na sebi već ima neki lepak, dobiješ i šrafciger, njega ušrafiš u rupu i trebalo bi da drži neko vreme. Uz pomoć ovog malog kompresora možeš da naduvaš gumu i da se spaseš, da stigneš do nekog vulkanizera. Inače, to sve stoji ovde u ovoj kutiji za alat. Sad ćemo sve to da ubacimo unutra. Evo, sad ću sve to da poređam unutra. Dugačka ova kutija, svašta možda stane. Stavio sam neku kesicu da to bude koliko toliko vodootporno. Evo, nosim neki nožić, ovo za čepovanje, vezice, set toreksa, kompresor, crevo od kompresora i ovi mali šrafčići za krpljenje, što mi je simpatično. Nadam se da mi ništa od ovoga neće trebati, da neću uopšte otvarati ovu kutiju, ali nekako sam mirniji kad sam sve to poneo i kad znam da mogu da pomognem sam sebi na putu. To se zatvori, zaključa i to je to. Ovako izgleda ta kutija za alat. Tu stoji ispod kofera i uopšte ne smeta u vožnji. Sjajna stvar. Sad je ostalo da nakačim kofere. Ajde krenem prvo od ovog centralnog kofera. Centralni kofer je namontiran. Idemo, stavljamo bočne. Jedan je namontiran. I drugi je namontiran. U koferima držimo garderobu. Majina garderoba, u ovom koferu moja garderoba. Ove torbice su zanimljive. Na čičak provuče se ovde, zalepiš, montirano. Tako isto i sa ove strane. Bukvalno par sekundi i već montiraš torbicu. U ovoj torbi držimo patike, papuče, nešto deblju garderobu, trenerku, neku dukstricu ako bude bilo potrebe za tim. Ovde ja nosim moju opremu za snimanje, čak nosim i laptop, tako da i tu svašta ima. Ova torba je trenutno prazna, ali tu ćemo staviti nešto sendviče, malo vode i tako da imam usput da se snađemo. U ovim torbicama držim kišnu garderobu, s jedne strane je moja, sa druge strane je Majina garderoba i tank torbica. Tu uglavnom držim telefon, naočare za sunce, naravno navigacija Carpi Ride, bez nje nigde. To je to, motor je uglavnom spakovan. I što se tiče motora, ja sam uradio sve što je bilo do mene. Stavio sam potpuno nove gume, Michelin Anake Adventure 2. Prošle sam imao Michelin Adventure Kec i boga mi zadnja je trajala 15.000 i istrošila se. Prednja je mogla možda još neku 1000 više, ali ja sam promenio obe. Znači za ovaj put su stavljene potpuno nove gume. Promenio sam još i ulje i sve filtere, promenio sam svećice, podmazao kardan i otprilike sam detaljno proverio motor. Šta znam, na ovako dugom putovanju ne možeš baš sve da predvidiš.
ali kada znaš da si nekako uradio sve što je bilo do tebe, na put krećeš dosta mirniji. I to je to. Motor je spreman, a i mi smo spremni. Ostaje još samo da se dobro odmorimo, jer sutra rano ujutru počinje naša najveća moto avantura do sada. Ne znamo šta nas sve čeka na ovom putu, ali možda je baš u tome najlepša lepota putovanja. Vidimo se ujutru. Volim ovu tišinu pred put. Trenutak kada još ništa nije počelo, a u glavi već živiš sve ono što te čeka. Zato i putujemo, da bismo imali čemu da se vraćamo u sećanjima. Dobro jutro. Dobro jutro. Si spremna? Jesam, Jesi naspavala? pa i nisam. Nisi baš. Imam tremu pred put. Imaš tremu, a? Da. Si li svesna koliko nas 1000 kilometara čeka? Verovatno nisam svesna čim idem. Još nije kasno da se predomisli. Jel da? E pa ne možeš da ideš sam. Uzbuđenje pred put je učinilo svoje. Nismo baš najbolje spavali. Rano je jutro, evo, 6, pola 7. Oblačimo opremu i lagano krećemo. Ajde pa vam usput pričam kakav je današnji plan puta. I dobro jutro, dobrodošli u prvu epizodu serijala Turska 2026. Eto, sad sam vam otkrio gde smo mi to krenuli, ali ovoga puta planiramo da obiđemo celu Tursku. Između 6 i 7000 km bit će ovaj krug. Znači, vozit ćemo sve uz Crno more, onda se spuštamo preko cele Turske dole na Sredozemno more i lagano se vraćamo nazad. Biće 1000 i 1000 kilometara, 1000 krivina i 1000 planinskih prevoja. Za početak krećemo preko prvog planinskog prevoja, planina Kosmaj. Osvajamo prvi vrh preko 600 metara nadmorske visine. Nije nešto visoko, ali ajde, za početak da se zagrejemo nije loše. Znači, današnje odredište nam je grad Plovdiv. U Plovdivu ćemo prenoćiti, to je grad u Bugarskoj, a sutra planiramo da stignemo do Istanbula. Do Plovdiva ima nešto manje od 600 km, jednim delom ćemo voziti i autoputem da ubrzamo malo vožnju. Rano je jutro, 7:20, vreme je prijatno, danas će biti toplo i trebalo bi da uživamo u vožnji. I posle 10 minuta od naše vožnje, prvi planinski vrh već je osvojen. Evo nas na vrhu Kosmaja. Nastavljamo dalje lagano, vozit ćemo malo ovim sporednim putevima, pa sam planirao negde kod Velike Plane da izađemo i na autoput. To je to za ovo prvo javljanje, znači očekuje nas najduža tura do sada, boga mi skoro 3 nedelje puta sam planirao, tako da ostanite sa nama, jer možete i vi nekad poželiti da vozite ovu turu, da idete motorom čak do Turske.
Javljamo se kasnije sa puta. Ćao. I evo nas, prolazimo lagano Veliku Planu. Ovdje ćemo izaći na autoput, malo da ubrzamo vožnju. I pičit ćemo autoputem sve do Niša. Ništa, lagano nastavljamo dalje. Ovdje ide jedan dosadni deo puta. Pičemo dalje autoputem, javljamo se kasnije. I evo nas posle sat i po vožnje autoputem, silazimo sa autoputa. Bilo je dosadno, sve vreme ovako oblačno, pomalo i hladnjikavo. Tako da smo ovdje rešili da siđemo sa autoputa i da idemo kroz Sićevačku klisuru. Stavio sam platnu karticu ovdje u rukav, sad ćemo da vidimo da li ću moći tako da platim. Na karticu! Daj ovdje. Jel hoće? Eto, vidjeli ste, super fora. Prislonio sam ovo i platio karticom. Znači, dosta nam je autoputa, malo smo se smorili, dosadno, hladnjikavo. Sad idemo Sićevačkom klisurom prema Pirotu. I malo po malo, evo nas, prošli smo i Pirot i Dimitrovgrad i došli smo na državnu granicu. Izlazimo iz Srbije. Gužva ovdje, ovi kamioni, već 3 km je kolona. Sad ćemo da vidimo da li ima gužve za nas. Boga mi, nije da nije gužva. Sad ću ja da vidim ako mogu negde u opremi, baš ne mogu da čekam. Da li mogu negde da se uguram. Jer ovo su sve ovi Turci. Boga mi, postaje vrućina. Dobar dan! Evo, izašli smo iz Srbije. Sad bi trebalo da uđemo u Bugarsku, mada ovdje je gužva. Ne znam kuda da prođem. Sad ću probam da se provučem negde. Ništa, gužva je, aj kad prođemo granicu, javit ćemo se. I evo nas, ušli smo u Bugarsku. Boga mi, zadržali smo se na granici skoro pola sata. Ovdje je vrućina 28-29 stepeni. Sada idemo prema Sofiji. Tu ćemo da hvatamo obilaznicu oko Sofije. Ovdje je sada dobar put, trebalo bi da su Bugari ovo konačno završili. Do Sofije sve ovako ima 2 trake, negde čak i autoput. Ali dobra stvar, za bajkere nema putarine. Bugarska i Rumunija poštuju bajkere, ne naplaćuju putarinu bajkerima. Kako smo ušli u Bugarsku, tako se i sad pomerio napred sa 12,15 na 1,15. I evo nas, prošli smo u Sofiju, išli smo obilaznicom i sad smo došli ovdje u neki nacionalni park. Ne znam kako se zove, ali ovdje ima malo ladovine. Boga mi, temperatura je skočila na plus 32. Evo tek sad malo zanimljiviji put, nešto ovdje kroz ovu šumu i malo prijatnije za vožnju. Ovo je njihov neki magistralni put. Onako, asfalt je solidan, nema mnogo gužve, nije loše za vožnju. I boga mi, ovdje malo ima i krivinica, pogledajte u navigaciji. Konačno malo zanimljivog puta. To je to, ovuda je prijatno za vožnju. Ajde, javit ćemo se kad budemo bili na toj pauzi kod tog Burger House-a. I evo nas na pauzi da se javimo. Burger and Grill, bravo. Simpatično mesto, ima veliki parking. Evo, motor smo tu parkirali. Nema hlada za parkiranje, ali dobro, bar ima hlada ovdje gdje sedimo. Boga mi, vrućina, plus 32, nisam očekivao ovako toplo. Mada, ono, jeste kraj jula, mora bude toplo, ali po prognozi je bilo da će biti malo svežije. Jel ima vrućine? Jesi se umorila? Jesi, kad pre je, tek prvi dan. A još nas čeka 1000 i 1000 kilometara. 1000 i 1000 skleko. To je to, sjeli smo malo da odmorimo, popijemo po kafu, kapućino, Coca-Colu. Nismo gladni, pošto imamo sendviče, Maja napravila najbolje sendviče na svetu.
Već smo pojeli po jedan, tako da nećemo ovde ništa da jedemo. Do Plovdiva još 115 km. To je to, posle kraće pauze nastavljamo dalje prema Plovdivu. Ajde, javljamo se kasnije opet. Zaboravih da vam ispričam jedan story time sad sa granice. Podne, upekla zvezda, plus 32, mi u full opremi, kacige, rukavice. I normalno, lagano se guram da imam mesta, pokušavam da uđem, da obiđem između auta. Milion ovih Turaka, sve ovo Nemci, Holanđani, sve su to u stvari Turci, idu za godišnji odmor za Tursku. I bilo je tu još bajkera i ja za njima se guram ovako i uđem u jednu kolovu, tek gde sam se uglavio, ovaj iza mene svira nešto. I izlazi iz kola i počne se dere. Ja pogledam, a beogradske tablice i mislim se, rekao, jebate kakav ljak se od toliko, od stotine automobila, hiljade automobila, milion Turaka, lik iz Beograda našao se pravi pametan, verovatno zato što je video moje tablice iz Beograda i počeo da mi dobacuje što obilazim, ulazim preko reda. Strašno. Mene bi sramota, ja mu kažem, pa upali klimu, druže, vidiš da smo u opremi, kuvamo, hoćeš da padnemo u nesvest ovde. On kaže, ne radi mi klima. Pa jesam ja kriv što ti ne radi klima. I ništa, on seo na sirenu, hoće da napravi frku neku, da misli da nas graničar vidi, da nas vrati nazad. Međutim, ovde pored se napravi jedno mesto, kolona krenu pored, ja u prvu pun gas i uđem u kolonu pored i pustim ga. On nastavi da se dere, rekao, jebate, mene prosto bi sramota što sam i ja iz Beograda. Strašno, eto, ima nas raznih, to sam teo da vam kažem. Imajte malo razumevanja kad naiđete na bajkera u opremi, pustite ga da ne stoji u redu. Vi u kolima možete i da obalite sedište i vodicu i klimicu i sve. Mi se kuvamo na putu. Bio odozdo od motora, bio odozgo od sunca, znači haos, da popadamo u nesvest. Ali dobro, preživeli smo. Idemo dalje. I evo nas posle kraće pauze u Bravo Grillu, nastavljamo dalje. Ovuda vozimo pristojnim, lepim putićem, nekim sve kroz šumicu, malo je hladovina što nama prija. Zanimljivo za vožnju. Prelazimo preko nekih planina, osjećam da se penjemo na neku veću nadmorsku visinu. Znači idemo sada tačno dole južno prema Plovdivu i tu negde ispred Plovdiva ćemo opet izaći malo na autoput i tako ćemo ući u grad. Znači malo izbegavamo autoputeve koliko možemo. Ovaj put mi se baš sviđa, asfalt onako, nije loš, ok je za vožnju. I boga mi sve vreme se penjemo uzbrdo, osjećam pritisak u ušima. I evo nas lagano stižemo i do Plovdiva, ulazimo u grad i ovde ima malo saobraćajne gužve. Pakao, temperatura plus 37, da ne veruješ. Idemo prvo da nađemo smeštaj, generalno nisam ništa rezervisao, ali sam uzeo adrese od par hotela, pa ćemo ići u prvi hotel da vidimo da li imaju slobodnih soba. Idemo znači prvo u hotel gde smo bili prošle godine, da vidimo da li imaju slobodno. Pristojan hotel, ima podzemna garaža, tako da nije loše. Stigli smo, idemo da vidimo da li ima mesta, pa se javljamo kasnije. I evo nas, smestili smo se. Motor je ovde bezbedno parkiran, znači ima super podzemna garaža. Znači ovaj hotel gde sam bio prošle godine, zato što sam znao da ima dobra podzemna garaža, zato sam rešio da ga ponovo izaberemo. A sad idemo malo do grada da prošetamo, možda negde na večeru. I dobra stvar je što ovdje iz garaže imamo lift
koji vodi pravo gore do sobe. Mi smo na 5. spratu, tako da nije bio problem sa stvarima da ih prenesemo gore. Ja sad idem samo jedan sprat gore, zato ću peške da izađem u lobby bar i ispred hotela. Eto, hotel pristojno izgleda. O, evo je neka Bugarka. Bugarino, što ti virituješ? Dobri den. Dobar den. Eto, to je taj hotel, Hotel Bajko, više nego pristojan. Znači, opet ga nisam rezervisao, nego smo banuli. Na bookingu je bilo 74 eura, dao nam je sada za 50. Iako sam mu rekao da je prošle godine bilo 41 euro, on kaže, a, inflacija. I znate šta, Bugari su ukinuli leve, nema više leva, samo evro. Od 1. januara, viš, ja sam to negde načuo, ali sam zaboravio. Tako da, ako idete u Bugarsku, ponesite samo evrić. A sad idemo malo pravo da pređemo most preko reke Marice i do Starog grada. Negde ćemo možda shvatiti malo na večeru. Majo, jesi ogladnela? Da, Šta ti se jede? kebab. Kebab? Nisi u Turskoj, Pa ješćeš kebab 20 dana je. Da. Šopska salata. Ti znaš da je šopska salata bugarska? Stvarno? Majke mi, ja sam mislila da je naša. Eto. I evo, par minuta hoda hotela, bulevarom Marica. Nailazimo na most preko reke Marice. Inače, Plovdiv je drugi grad po veličini u Bugarskoj. I jedan od najduže naseljenih gradova sa istorijom dugom od preko 8000 godina. Znači, na ovim prostorima ljudi su počeli da se naseljavaju još pre 8000 godina. I, znaš ti koliko je to? Reka Marica, pa, nije nešto duboka. Nešto mi nije ni uređeno šetalište dole, pored reke, ali dobro. Moguće da nekad nadođe pa poplavi, zato nije uređeno. I kad pređemo most, ulazimo u Stari grad. Eno gore se vidi neka tvrđava, pa ćemo malo da vidimo kako izgleda i taj Stari grad. I evo nas u starom delu Plovdiva. Pogledajte što su zanimljive ove kuće. Sve ovako u kamenu, kaldrma. Tu ima i neka kao tvrđava, sad ćemo i to da vidimo, da nađemo. A trebalo bi da ima i neki restorančić. Viš, simpatično. Evo, Old Plovdiv. Vidi se tvrđava ispred nas. Sad ćemo doći do toga. Evo, klasika, suveniri, razglednici, džidžabidže. Bilo koje ime za 3 minuta napraviti lančić. Šta je, Maja, si umorila? Pa i okej nisam. A gde ti je mladost, gde ti je kondicija? Vidi ga ovaj što svira gajde. Idemo još malo do vrha. Kažu da je sjajan pogled na ceo grad Plovdiv od ozgo. Jo, ja sam se popela do kraja, a debeli je riknuo, ali evo ga, skupio je snage, ide. Jo, što je lepo ovdje. Sad ću da vam pokažem. Baš je lep pogled, sviđa mi se. Crkli se. Peli smo se jedno pola sata peške, sigurno. Baš je lep pogled. Stvarno se vidi ceo Plovdiv. Vidiš što je lep pogled? Hoćeš da idemo tamo na terasu? Pa kako je došla do ovde da se ne popnem ovdje, kako je lepo. Evo i gore ima neka terasica. Ovdje je lep zalazak sunca. Ali neće još zalazak, koliko je sati? Pola 8. A gde je Marica? Eno je. Ja, mi smo odande krenuli da se penjamo. I došli smo na vrh ove tvrđave i stvarno odavde se vidi ceo grad Plovdiv. I evo, ja idem da vidim ovu terasu, a njega mrzi. Debeli. Baš je lepo. Pa da, ovdje nešto piše, neke iskopine, dobro. Joj, koliko je ovo sigurno. Terasica. Ja se plašim visine. Ne sam da gledam do. Baš je lepo. Ekstra, idem kod njega. Da vidim gde je on. On je nuri tamo terasi gore. Da ga maši. I lagano zalazi sunce u Plovdivu. Sad ćemo da sačekamo romantičan zalazak sunca i idemo negde na večeru. I evo ovdje smo vidjeli neki beer house. Kako se zove restoran? Nemam pojma. Idemo unutra da sednemo, popijemo neko pivce, a možda nešto i da klopamo, da vidimo kako izgleda. Rahat Tepe. Vidiš, ima i dole podzemni prolaz. Miriše lepo. Hoćeš tamo na onaj, ne znam da li je rezervisano. Gde piše rezervisano? Pa tamo, ne znam, ili ovdje negdje.
Da vidimo gde možda sednemo, ali ovdje je lep pogled. I evo stigla je klopica, neki miks povrće sa svinskim i pilićim mesom, salatica, pola litre piva i sjajan pogled na grad Plovdiv. Sad ćemo da klopamo. Aj, živeli. Ne znam da li da ostavim ovako da snimam dok jedem i da mljackam, možda vam se to sviđa. Ja ubrzo da ovo. Stigla je pogača. Pogačka. Nije mi. Što nije? I završili smo s večerom. Boga mi smo se razvalili. Popili smo puno pivo, brate. Ona krigla majke mi ima litar piva je. Ja inače slabo pijem i odmah me uvati. Zato sam sad zagrlio ženu da me pridržava po ovoj kaldrmi. Da se ne bi sjurio. Ti si popio litar, ja sam pola litra ovdje. I sad idemo kod dva alkosa po bugarskoj kaldrmi i pevamo. Vasko žabata. Na. Da si normalan. Pašćemo stvarno, ne zezaj. Ništa ljudi, to je sve za večeras, za danas. Sutra ranije malo ustajemo i nastavljamo našu avanturu. Treba stići do Istanbula. Tako da ostanite s nama do kraja da vidite kako izgleda put od Plovdiva do Istanbula. Jedino me brine granica, Kapetan Andrejevo. Mnogo Turaka ima. Svi idu iz Evrope u Tursku na odmor. Bojim se da će biti gužva, ali nadam se da ćemo uspjeti da se provučemo mi bez gužve. To je to, idemo u hotel da spavamo, pa se gledamo sutra ujutru. Ćao! I dobro jutro, evo nas, drugi dan na putu, napuštamo Plovdiv, napuštamo hotel Bajko, isterao sam motor iz garaže, tu smo se parkirali, sad čekam Maju, otišla nešto do prodavnice, popijem kafu iz automata, viš kako Ges ima dobar šank. Boga mi, od jutros pomalo oblačno, po prognozi ovdje kaže od 11 sati pada kiša, ali mi već napuštamo sada 8 ujutru je po bugarskom. Znači, današnji cilj nam je da stignemo do Istanbula. Ićemo malo izbjegavajući autoputeve, pa kad nam dosadi izaćemo na autoput. Ovaj put će možda biti onako malo dosadan, nema mnogo krivina. Inače, danas i u Istanbulu treba da bude toplo i da se provučemo bez kiše. Majo, si spremna za nastavak našeg putovanja? Uvek spremna. Ko zapeta puška. To je to. Oblačimo kacige i teramo dalje. Javljamo se kasnije s puta. Ćao. I lagano krećemo, napuštamo Plovdiv, još jednom prelazimo most preko reke Marice, idemo na granični prelaz Kapetana Andrejevo, 160 km do granice između Bugarske i Turske. Ukucao sam u navigaciju, izbjegavaj autoputeve, pa kad nam dosadi, kasnije ćemo možda malo izaći na autoput čisto da ubrzamo vožnju. 8:20 je po bugarskom vremenu, rano jutro. Drago mi je da nema gužve na izlasku iz grada. Ima nešto oblaka, čak je i najavljena neka grmljavina sa nekom olujom. A to je sve juče bilo u Srbiji. Danas će stigne ovdje u Bugarsku. Zato mi bežimo prema Turskoj gdje je lepše vreme. Goriva imam za još 300 km, tako da ću sljedeće gorivo sipati verovatno u Tursku. Ništa, to je to. Napuštamo Plovdiv. Javljamo se kasnije sa puta kad bude nešto zanimljivo. I evo nas i dalje se vozimo prema granici između Bugarske i Turske. Sve vreme vozimo ovako nekim magistralnim putem. Ok je asfalt, nije loš put. Malo pa prođemo kroz neko naseljeno mesto, bugarsko neko selo. Tako da zanimljivo je, ima šta da se vidi malo sa strane. Do granice imamo još 30 km. Šta znam, ništa posebno, nema nekih krivina i svakako je bolja opcija nego ići baš skroz autoputem do granice sa Turskom. To je to, znači uskoro stižemo na granicu, a javljamo se kad budemo bili na granici Kapetan Andrejevo. I evo, sve vreme smo išli izbjegavajući autoputeve i sad bukvalno na 3 km pred granicu nas je navigacija izvela na autoput.
I dolazimo na granični prelaz Kapetan Andrejevo. Sad ćemo da vidimo da li ima gužve. Temperatura je plus 27, 28. Lagano smo ovo od Plovdiva od ovde smo lagano prešli, uopšte nisam osetio put. Ovo su ovi Bugari što vataju ko nije imao vinjetu. Ne izlasku iz Bugarske tu te čape ako nisi imao vinjetu. Nama za motor vinjeta ne treba, to smo rekli. Pa izgleda da je okej, da nema nešto pretjerano velike gužve. Ovo je za izlaz iz Bugarske. Ne znam baš da se pravi pametan da nešto obilazim, zato što nije pretjerano velika gužva. Mislim da ću ipak sačekati u redu. Ništa, ajde da ne snimam bez veze ovako stajanje. Javljam se kad pređemo bugarsku granicu. Evo nas, izašli smo iz Bugarske, znači idemo prema Turskoj. Vrućina je, stigli smo kacinje i opremu. Ovdje su otvorili 10 šaltera i nema gužve. Da vidimo sad šta će Turci da nam kaže. Gdje? Bagage control. Tamo isto nešto moram da pokrećeš. Eto, prošli smo 3 šaltera, ja mislim da tamo imamo još jedan. Super smo brzo prošli ovom bursku granicu. To je prava stvar, otvore sve šaltere i brzo se prolazi. Ništa, ovaj je samo hteo da vidi tablicu i pustio me. Idemo sad, stavimo na pumpu, sipamo gorivo, da razmerimo evre za lire i nastavljamo dalje. Benzin, full. Pay card, okay? Change euro, okay? Instagram, follow me. Oh, exactly. Okay. Recording? Yes. Dejan Gruber. Okay. YouTube. Yes. Yes. Wow, YouTuber. Yeah. Yes. YouTuber. Yeah. Yeah. Wow. To. Wow. Thank you. I evo, sipali smo gorivo, promenili smo malo para da imamo lire, jedno 50 evra sam promenio, čisto da imamo za svaki slučaj dok ako nam zatreba keša. Nisam uzimao HGS, opet sam ukucao izbegavaj autoputeve. Pošto znam da su i ovi njihovi sporedni putevi isto dobri, sve po 2 trake, tako da nema potrebe da idemo autoputem. 257 km do Istanbula. Temperatura plus 30. Ajde, javit ćemo se opet kasnije sa puta. I evo nas i dalje se vozimo prema Istanbulu. Znači pratimo navigaciju, izbegavaj autoputeve. I ovo su ti magistralni putevi koji se ne plaćaju. Znači za ove puteve nije potreban HGS. A vrlo je slično kao autoput. 2 trake u jednom, 2 u drugom, plus mala zaustavna. Tako da ćemo ovakvim putem još 180 km nastaviti do Istanbula. Inače, vrućina je velika, plus 32. Izdržat ćemo. Napravit ćemo još neku pauzu do Istanbula, da se malo osvežimo. Da ne dehidriramo. I ljudi, pogledajte, evo nas lagano, ulazimo u Istanbul. Prolazno vreme nam je super, 20 do 3 je.
još 30 km do hotela, pošto smo hotel našli negde u centru, ali Istanbul je ogroman. Za sad je još uvek dobro, saobraćaj ide, ima malo gužve, ali bitno je da se ne stoji. Ali za ovih 30 km daje mi po navigaciji sat vremena je, ne mogu da verujem. Gledat ćemo da se provučemo negde, da prođemo mi to malo brže. Sve u svemu nije loš ovaj put, ova fora izbegava i autoputeve. Svakako je zanimljivije nego sve vreme ići autoputem. Ovde saobraćaj onako, ima gužve, Turci onako voze ne baš pažljivo. Zato ja moram bude malo pažljiviji. Dobro je, ima gužve, ali je bitno da se ne stoji. Mašalah. Gledaj me, ja sam tu. Gledaj me, gde ćeš na mene? Evo, hoću sad ovog iza udara, gledaj. Eto, Turčin, hoće se prestroji i nije ni pogledao da sam ja tu u toj traci. Eto, ovako izgleda ulazak u Istanbul s ove strane. Javit ćemo se posle kad se smestimo u hotel. I evo nas, upali smo u gužvu ovde u centru Istanbula, pošto nam je tu hotel. Morali smo stanemo, skinemo jakne, ne vredi, brate. Do hotela još 8 km. Sad bi ovde trebali da vozimo sve uz more. Znači, ljudi, evo ga more, pogledajte, ovde je more i luka se vidi. Znači, ako planirate motorom u Istanbulu, obratiti pažnju na saobraćaj, nije baš lako voziti ovuda motor. Iskaču, izleću sa svih strana, pogotovo ovako širok motor koji je ko pola auta. A ima dosta ovih malih skutera, oni piče, brate, svuda. A ovde uz more sve vreme ima ovako neki parkić. Lepo za šetnju. Evo još 2 km do hotela. Ništa, stižemo do hotela, aj kad se budemo smestili, javit ćemo se. I evo nas u Istanbulu, ovde smo se smestili, evo ovde sam parkirao motor. Hotel Grand Ant Hotel, Old City, stari grad. Pristojan hotelčić, dozvolio mi je tu na ulaz da parkiram motor, kaže ima kamera. Ja sam već stigao malo da odremam jedno sat vremena, tako da sad idemo u šetnju. Evo jedna Turkinja, sad ćemo da je pitamo u kom pravcu je Aja Sofija. Merhaba. Merhaba, Šta si se maskirala? da me ne prepoznaju. Inkognito ste ovdje. Da. Gde ćemo? I ti zaj. To sam ja, Maja. Da, pravo pa levo. Da. Ništa, idemo malo da proštamo, da vidimo kako izgleda Istanbul. Au, brate, koja ludnica ovde. Kola, milion ljudi, milion, ja ne znam šta je ovo. Tek sad vidim da u Beogradu možda i nije tolika gužva kad vidim ovaj saobraćaj ovdje. Evo Maja ogladnela, hoće odmah da jede neki doner, neki kebab. Sad ćemo da vidimo šta će da poruči. To je to, malo će da klopamo pa idemo da šetamo po Istanbulu. Postoji mogućnost da ćemo da ostanemo čak 2 noći, pošto ona kaže da njoj 1 noć nije dovoljna u Istanbulu. Ne, malo mi i 2, ali bolje i 2 nego ništa. Dobro. Tako da vidit ćemo šta ćemo odlučiti. Evo tu je i Morava, robna kuća. Svi Srbi ovdje šopinguju. I evo nas, zaseli smo u neki turski restoran. Ovo smo poručili, ja sam uzeo neki, kako zove, kebab, urfa kebab, kako? A Maja voli ove turske sarmice i dobili smo... Ja obožavam ove sarmice, ljudi, ovo je nešto najlepše. I dobili smo milion nekih začina, salatica. Sedimo ovako na ulici, jedemo, poslije ćemo vamo da uzmemo neko voće malo i kad se najedemo nastavljamo sa šetnjom. I evo nas, posle završene večere i klope, rešili smo malo da proštamo i došli smo ovdje do Plave džamije. A jeste znali da Plava džamija nije dobila ime po tome što je spolja plava? Naprotiv, ona je spolja uglavnom siva.
a ime je dobila zbog više od 20.000 plavih keramičkih pločica koje ukrašavaju njenu unutrašnjost. I još je zanimljivo, plava džamija kad je završena, vidite, ima ovih 6 minareta, 4 ovde i 2 tamo, ne znam da li se vide. A isto toliko je imala i sveta džamija u Meki i to je tada izazvalo ogromnu polemiku, pa je u Meki morao da bude dodat još jedan minaret da bi bila posebna ta džamija u Meki. A ovo što vidite, ovaj natpis između 2 minareta, to je osmanska tradicija stara nekoliko vekova. Večeras ovde piše Muhamedun Resulullah, što bi značilo Muhamed je Božji poslanik. I ovakvi natpisi se postavljaju između minareta tokom posebnih verskih dana. Evo, Maja je stavila maramu, sad ćemo probati da uđemo. Fermi. Permi? Break time. A, break, okej. Okej. From Belgrade, Niš. Belgrade. I've been to Belgrade. Oh, nice. Belgrade and Niš, very good. Welcome. Evo, čovjek je bio u Beogradu, I love welcome. Belgrade, Niš. Love Belgrade. Very friendly Eh. people you are. You're very welcome. Thank you. I evo nas, ušli smo u dvorište ove plave džamije i ono što je interesantno da je ovo i danas aktivna bogomolja. Iako svakog dana ovde dolazi hiljade turista, ali u vreme molitve obilazak staje i prostor ostaje namenjen samo za vernike. A sad ćemo mi iskoristiti priliku i da vidimo da li možemo da uđemo u plavu džamiju. Evo, ušli smo, ovo je kao, ne znam, dvorište plave džamije. To su ti minareti, ima ih 6. Maja je stavila maramu, ne znam da li je trebala da stavi. Ma nije, evo ovi Kinezi nemaju marame. A ne, ovo su turisti ne moraju da stavljaju marame. I dozvoljeno je slikanje, snimanje, vidim da svi živi slikaju i snimaju. Evo vreme kada je otvoreno, a kada je zatvoreno zbog molitve. Izgleda da je sad baš neko vreme molitve, mi sad izgleda ne možemo da uđemo baš unutra. Ajde da se slikamo. Ajde, sad će Maja da nas slika. Gledaj, ne u tvoj kamer, nego u moju. Ništa, još malo šetamo vuda pa ću posle da vas vodimo da vidite Aja Sofiju. A evo iza mene je sada Aja Sofija. Ova građevina postoji skoro 1500 godina. Bila je to najveća crkva na svetu, zatim džamija, pa muzej i danas ponovo džamija. Malo koje mesto na svetu ima tako bogatu istoriju. A zanimljivo je da se u Aja Sofiji danas mogu vidjeti i hrišćanski mozaici i islamska kaligrafija. To je jedno od retkih spomenika na svetu koje u sebi čuva tragove dve velike civilizacije. I kada staneš ovdje ispred Aja Sofije, shvatiš da ne gledaš samo jednu veliku građevinu. Gledaš skoro 15 vekova istorije. Od Bizantije pa preko Osmanskog carstva pa sve do današnje Turske. Inače, zbog velikih redova i gužve za ulazak u Aja Sofiju, počeli su da naplaćuju ulaz. I to, boga mi, nije ni jeftino. 25 eura po osobi. Ovo je zanimljivo da te obuku u sultana. To će da nam bude naslovna za video. Ajde! Da budem sultan Paša Dejan. A ja sultanija. Ajde, be. I da se slikamo ovdje, nemam pojma. Ja hoću. Ajde, Abi. Where are you from? Serbija, Serbistan. Welcome, dobrodošli. Dobrodošli, da. Hoćeš? Možeš, ajde. Video not allowed, okej. I evo nas lagano završavamo šetnju po Istanbulu. Pao je već mrak, idemo prema hotelu. Inače, slikali smo se u one njihove nošće. Aj, Majo, pokaži sliku. Banana. Pokaži ljudima da vidi. Na šta ličimo. Vidjet će na thumbnail. Ajde. Sultan i sultanija. Jeste vidi? Ovo da se vidi. Da, to smo mi. Sultan Sulejman. Idemo da spavamo umorno. Ništa, rešili smo, definitivno ostajemo još jedan dan, iako za Istanbul i 10 dana da ostaneš, ne možeš sve da obiđeš. Ali ajde, Maja kuka, hoće još jedan dan u Istanbulu da šeta, malo da razgleda. A ko sam ja da uskraćujem njenu sreću? Znači, ostaje mi dužna. Kad nešto ne bude ona htela, sad je ostala dužna meni, morat će mi vratiti uslugu. Ma nemoj! Tako znači. To je to, idemo da odmaramo pa se javljamo sutra. Ćao! Ćao! I dobro jutro. Evo nas, treći dan na putu, drugi dan u Istanbulu. Tu smo prenoćili
znači hotel Grand Ant Hotel, sasvim pristojan. Imali smo i doručak, švedski sto je za doručak, inače cena je 50 evra za 2 osobe za 1 noć. Ja sam planirao 1 noć, Ali sam ja planirala 2 noći. tako da danas nema vožnje motorom. Šta je danas na planu i programu? Shopping! Sva sreća, te smo motorom pa nema mesta za puno stvari. Zato sam ja ponela stare stvari da mogu da proverim za nove. Ono će baci stare stvari i kupi nove. Ništa, danas nema vožnje motorom, danas tabanamo po Istanbulu. Dok nam se dupe ne ojede. Kako kome? Aj, vidjet ćemo koliko će današnji dan da bude zanimljiv. Evo ovdje odmah pored hotela. Milion ovako ulica, butika. Pogledaj ovo, sve bunde, krzno. Ali što smo ušli da pitamo, uglavnom sve prodaju na veliko. Znaš, ono, retko ko hoće na komad. A butici svi su ono, baš ekstra uređeni. Ekskluziv. Ovako hodamo kao pravi Turci, ja idem prvi, a Maja 10 metara iza mene. Ali nije mi jasno kako me svi prepoznaju da sam turista, odmah priđu, merhaba, izvoli, my friend. Pitaju odakle sam. Kad kažem da sam iz Srbije, oni kažu, a, Srbistan. I odmah zna da kaže, kako si? Odmah zna da kaže, nema pare, naučili par reči. Pogledajte ovo, lokala, butika, u nedogled. Vidi ovo, sve za decu, dečija robna kuća na 3 sprata. I evo nas šetajući tako, došli smo do Kapali čaršije, Grand Bazar, Bajazid kapija iz 1461. Ovdje moramo da prođemo sigurnosna vrata. Oh my god, ali ovdje sve šljašti. Koliko zlatara. Ali se žuti ovdje. Eno Maja, već si zalepila za neku zlataru. Nije zlato sve što ti ja. Baš tako. Bilo vidi kako šljašti, zove me. A samo to i možda spakujemo u motor. Nešto krupnije ne može da stane. Šta je bre ovo, na svakom ćošku zlatare, parfemi. Au, koliko zlatara, ja ne mogu da verujem. Au, ovo je ogromno, ima na sve strane. Ima i dole, ima i vamo. Ništa, šetamo vuda po Grand Bazaru ili Kapali čaršija. Ogromna je ova Kapali čaršija. Ima i unutrašnji deo i spoljni. A viš kako je interesantno, na svakom ulazu ima dosta i ulaza, izlaza stoji obezbeđenje. I kad ulaziš moraš da prođeš kroz ovaj detektor za metal. I sad smo izašli napolje i ovde svašta ima. Parfum. Evo kurs evra današnji dan. 53,80. Ovome nema kraja, znači ovo nije normalno. Pogledaj da su gore okačili majice. Evo već 1 sat i po vremena šetamo. Pa ja sam se, Boga mi, već zadovoljio s ovom šetnjom. Ali garderobe na svakom ćošku, znači ovo nije normalno. Ja ne znam kako se njima isplati, da li svi imaju posla. Evo čovjek se javlja. A i mi smo nešto kupili. Čarapke, gaće, neku majicu. Sva sreća, te nismo kolima došli, ali evo Maja već priča, Dejane, morat ćemo i kolima jednom doći. Pogledaj gore iza. A pogledaj vamo dole iza. Gde god se okreneš ima je. Ne znam gde više da šetam. Ja, malo sam se umorila, ćemo na kafu. Kak vezi? Čaj. Čaj? Ajde. Idemo na čaj. I posle završene šetnje po Kapali čaršiji, došli smo ovde do Galata mosta. Maja hoće da jede nešto. Šta hoće da ješ? Neki specijalitet? Šta? Da. Šta? Riblji sendvič. Sveže ulovljena, na žaru i onda ti očisti, izvadi onu kost i ubaci u hleb, kiflu i tako sveže jedeš odmah ribu. I to se ovde prodaje ispod mosta, a? Da. A vidimo i ovde ima ove neke ture sa brodovima. Možda ćemo i to kasnije, ako budemo imali vremena. Eno u daljini tamo se vidi Galata kula. Ali ajde prvo da nađemo gde su ti sendviči sa ribom. Evo, to je taj Galata most. A viš kako dole ispod mosta ima ovaj prvi nivo, sve kafići, restorani i interesantno ljudi ovdje došlo ono opušteno pece, više ovaj peca sa obale. A i gore sa mosta vidim masu štapova zabačenih dole. Evo ljudi, vidite ovaj tamo sa broda peče i pravi sendviče.
Eto, to je taj brodić. Tačno pored Galata mosta. Ima salata, bre. Eto, ima i salata, sve se dobije. Mora probaš, da? Kakav je? Najviše volim ribu i riblje specialitete. Stvarno? Majke. I sve morske plodove. Ja sam bre prošle živote rođena na moru. I to sam da ti kažem, 100% sam sigurna da sam u Istanbulu bila sultanija. Aha, dobro. Kad ti kažem. Sviđa ti se Istanbul, a? Da, mnogo volim Istanbul. Što? I sve, i hranu u Istanbulu. Ajde i ja da probam. Nije loše, ali dobro fora je što izvadi i koske i sve. I evo nas, idemo na vožnju Bosforom. Brod se zove Demokan. Pozvoni Maju ovdje malo. Kao znak da brod kreće. Što si pijana, brate? Gdje ćeš? Ima i gore. Dobit ću morsku bolest. Što se ljulja ovako? Ha? Nemam pojma. Užima talata. Rešili smo napravimo jedan krug po Bosforu, da doživimo i to čuveno iskustvo. Pa ćemo da vam prenesemo utiske, da vam kažemo da li to valja i da li to vredi novca. Inače nije nešto pretjerano skupo, 300 lira, otprilike 6 eura. Nego nešto se brod mnogo ljulja je. I započeli smo turu, vožnju po Bosforu. Prvo se vozimo ovdje uz azijsku stranu, a mislim da je ovo most koji prelazi iz Azije u Evropu. Evo Maja vodi bitku s ovom maramom, nikako da je veže. I evo nas, upravo prolazimo ispod mosta koji povezuje azijsku i evropsku stranu Istanbula. Nije hladno, ali vetar ovdje ubija, hoće naočare da mi skine sa glave. Maja još uvijek pokušava da veže maramu. Valjda će do kraja ture uspjeti da veže. To si baš dobro da. Jesam vezala? I iskreno, pogled na Istanbul sa Bosfora stvarno daje neki drugačiji utisak i drugačiji pogled na ovaj grad. Tek sad vidimo koliko je ogroman grad, pa nije ni čudo kad se širi na 2 kontinenta. Drži haljinu da ne odleti. I evo nas, završavamo našu turu po Bosforu. Boga mi nas je vozilo sat i po vremena. Kaže Maja, tamo smo sad odmorili noge, možda nastavimo da šetamo. A ja sam se već rašafio od šetnje. Eto, sve u svemu simpatična vožnjica, sat i po vremena traje. Tako da mislim da se isplati, doživi se Istanbul malo na drugačiji način. Tek sad vidiš koliko je to veliki i ogroman grad. To je to, nastavljamo dalje sa šetnjom, istražujemo Istanbul. I evo nas sada na Galata mostu. Rešili smo da pređemo most, pošto je Maja gore vidjela kulu, zove se Galata kula i hoće uživo da je vidi. Ajde Majo, da ti pokažem Galata kulu. Brate, nije mi dobro. Do ove Galate kule sve je uzbrdo i to, brate, ovdje koze pasu pod ručnom. Pogledaj kakva uzbrdica. Pre bi vozio 1000 km nego pešači ovo. Ajde Majo, možeš ti to. A? Si umorila? Nisi? Jesam. Pa hoćeš da vidiš Galata kulu, ajde. Teraj onda. I posle 1000 i 1000 koraka stepenika stižemo do te čuvene Galata kule. Ali i ovdje je neki izgleda red da se uđe unutra. Au, koliki red. Pa ja ovo nema šanse da čekam da uđe. Ma idi, tamo red ide u nedogled i ne vidim dokle ide. Šta ti misliš, da li ima lifta ovdje? Nema lifta i ne mogu da verujem da opet ovako. Ja ovo neću čekati. Ti ako hoćeš da čekaš, čekaj. Ja ću sedem ovdje, popiću čaj, kafu, a ti možeš da čekaš red ako hoćeš. Ne, ja neću da ulazim. I posle Galata kule, evo nas, došli smo ovdje do ove ulice koja vodi do Taksim trga. Ovdje ima dosta vojske, obezbeđenje, jer pre par godina ovdje je bila postavljena bomba
I zato sada na svakom ćošku u ovoj ulici na Taksim trgu stoji policija. Se umorila, Majo? Ne, Ne. A dok li ćemo ovako? do sutra. Dok ne padne mrak. Da. Kad će padne mrak? Tek je 5 sati. I evo nas, došli smo na ovaj čuveni Taksim trg. Ovdje isto ima neka džamija. Lepo izgleda. Dole neka fontanica. Maja je uzela neki đevrek malo da prezalogaj. Dok ne nađemo šta ćemo da večeramo. I ovdje nešto milion taksija. Sad sam gledao na mapama bukvalno 5,5 km do hotela. Nema šanse to da idem peške, sad ću da idemo ovdje da uhvatimo tramvaj, da provalim kako se kupuju karte za tramvaj, pa ćemo tramvajem lagano da se vratimo tamo u onaj naš deo grada. To je to, dosta smo se našetali, idemo lagano u naš deo grada. I ljudi, evo nas u tramvaju. Pošto smo 5,5 km daleko, rešili smo da uđemo u tramvaj. Pa ja mislim da ovo nije tramvaj, ovo je metro. Neki tramvaj metro, nije toliko komplikovano. Raspitao sam se gde šta, kako kupiš ovu karticu, dopunio sam, ona košta otprilike 3 evra, ova kartica, i 4 evra sam dopunio kredita, znači oko 7 eura, mogu se napraviti 3-4 vožnje, znači jedna kartica je dovoljna za nas dvoje. Tako da sad jednu stanicu idemo sa ovim tramvajem, pa onda predsjedamo na drugi prema našem hotelu. Tako da nije nešto posebno komplikovano, malo kad se raspitaš možeš da se snađeš. Eto, jednu stanicu smo išli ovim, znači sad treba da uhvatimo tramvaj T1. Yes, of course. Evo, našao sam oznaku T1 levo i sad pratimo gde je T1. Nema švercovanja, sve su stanice uglavnom ograđene. Samo da ne promašim stranu, da ne odem tamo gde sam bio. I evo nas, sjeli smo i u drugi tramvaj, našli smo liniju T1. I ova linija bi trebalo da nas vrati u naš deo grada. Evo ovako Maja uživa u vožnji tramvaja. I noć se lagano spustila u Istanbulu i to bi bilo to što se tiče ove epizode. Vidjeli ste kako izgledao naš put od Beograda preko Bugarske i Plovdiva pa sve do Turske i do Istanbula. Došli smo da osvojimo Istanbul, ali Istanbul je osvojio nas. 2 dana su prošla neverovatno brzo, ali uspomene koje nosimo odavde trajaće mnogo duže. Međutim, ovo je tek početak. Tako je, sutra nastavljamo naše putovanje i krećemo u unutrašnjost Turske. Želimo da upoznamo onu pravu iskonsku Tursku. Onu koju većina turista nikada i ne vidi. Čekaju nas planinski putevi, nova mesta i novi ljudi. I avanture koje ne mogu da se isplaniraju, mogu samo da se dožive. Ako vam se svidala ova epizoda, ostavite like, zapratite kanal i uključite ono zvonce. Jer verujte nam, ono najlepše, najuzbudljivije tek dolazi. Vidimo se u sledećoj epizodi. Ćao!